Brzo uđite u zubu jer svakog čeka 100 gemova za njihov prvi rođendan! Čestitamo! Svi znamo da je septembar mjesec sklon bolu, zato vam stiže Supreme Nexus pribor za školu! Samo u Supreme Nexus shopu! Pozdrav svima dobrodošli u novi video, ljudi moji, dobrodošli u zubu. Danas je prvi zubin rođendan. Ako odete ovdje na vesti, vidjet ćete... nećete vidjeti, ako jete ovdje, vidjet ćete poklon, vidjet ćete specijalnu poruku, čeka vas 100 gemova u zubi, opa, za sve, poklon za sve, sve koji igri u zubu, sve koji vole zubu, svi koji žele nešto od zube, čeka ih poklon za rođendan. A evo je zvanično i sličica koja je izašla, koja slavi godinu dana, tu je Skipi, tu je Rak, tu je Majmun malo prebiven, vidite ove neke žvake, ili su ove loptice, to jest jaja od ove Lizi. Ne znamo šta je to, tu je ajkulica, tu je štit, bomba, neka sveća, ovo je zamka, vamo ovaj sav umazan, nešto mu puklo, puklo mu jaje u facu. I vidimo novi skin koji će verovatno da skine u igru. Pogledajte, Nyx u igri nema ovaj skin, međutim izgleda će biti vatrogasac i nešto mi malo čudno izgleda Nyx. Šta vi mislite, da li ima još nešto skriveno u ovoj slici, da li su još nešto sakrili, da li još nešto se tu nalazi negde? Viš, ovo je neki kao kolačić, vamo su neki sendviči, ovdje piše nešto Z kao zuba, da li nešto leti na nebu, prva svećica, nema više ništa skriveno, to je to. Tako da je ovo verovatno najava za novi skin koji će izaći za Nyx, treba tek da vidimo, znači ima trogasac, ima vatru na čelu, ima šlem, ima sve ostalo. Hajmo u zubu da imamo kako možemo potrošimo i 100 gemova. Evo nas u zumbi. Tu su neki eventovi, dobijamo ove kartice i dalje, dobijamo jako, idu samo prže kartice. Opa, neki ofer, dobro. Pucamo taj Battle Pass, međutim slabo nam nešto ide, jer sve misije sam uradio i dalje imam 2, 3, 5 stvari da otključam. Ne znam kako, ne znam zašto, ne znam zbog čega, što su to tako stavili, da li to tako treba ili ne treba, ali nema veze. Otvaramo Gold Crate, idemo, aha, vidi, nudi mi Donu, novi specijalni skin. Mogu da kupim, 12 sati mi je ostalo, kupit ćemo ga definitivno. Da vidimo šta ima u igri za 100 gemova, može li nešto fino da se kupi, 100 gemova, 100 gemova, 100 gemova. Ne može ni jedan crate, zlata, ne može ni nešto zlata. A ipak ne možete baš ništa da kupite, ali nema veze, opet se odigrajte, to je 100 gemova besplatnih. Poklonu se u zube ne gleda, ali tako? Tu je Sol, aj malo da proteramo Skipija, da probamo nekog dubijem u vodi, da rešimo ovu misiju. Dakle, prvi zuba rođen, da li možete verujete da je prošlo samo godinu dana od kada je izašla zuba. Deluje, šta je ovo iskočio na mene, deluje kao da je zuba tu jedno 5 godina, znači, a ne godinu dana. Ja bih rekao da je izašla mnogo kasnije, ali eto, vidite kako to brzo, vreme neko brzo prolazi, a neko sporo prolazi. Tako da, sad ćemo da imamo ovaj Big tu i ovi se zezaju, ovako ćemo ga malo puckamo, bum. Nismo ga pogodili, nismo, valjat ćemo sad, malo ćemo se nahilujemo, bacit ćemo i ovo, malo ćemo da iskočimo, du-du-du-du, malo vamo, došli smo kod ovog grla, malo ćemo vamo da skočimo, dum, pogađamo ga odavde, malo pumparicom, pumparica promašuje, dobro, on se nešto zezda sa nama, okej, ovdje smo ga fino pogodili i sad, idemo ovako, du-du-du-du, bacamo ovo, i ubili smo ga, bravo ja, okej, evo ga hilovanje, evo ga štitovanje, će ovdje dođe po mene. E, oko, kako sam ga razdeo, razdeo sam ga u param prasad. Bravo ja, došao mi je i stražar neki, dobro. Pokupit ćemo ovo healovanje. Stražarko. Bum, bum, bravo, evo ga, healovanje kupimo, može. Da li ima još neko tu, molim vas, da hoće da se zeza sa mnom, da hoće sa mnom da se igra, da se provodi u enoga tamo healovanje, tamo nam to treba, poješćemo i štit. Bravo. Okej, uzeli smo. Ajmo Skipi, Skipi je dosta jak zuber. Baš skače i leti i šalta, ide levo, desno, gore, dole. Međutim, nema nešto puno health. A vidi ovo, on misli da je sigurno tamo, misli da se sakrio, ali Skipi će ovdje preskoči. Dimo, gde ide, gde pokušaš da bežiš, a? Gde si? Aha, tamo je! Pa pobegao je na pogrešnu stranu! Dum, dum! Bravo, razvalili smo ga odlično, ne možemo da pokupimo, nažalost, ovo. Ali nema veze, idemo preskočit ćemo Skipi, bravo, Skipi legendo, kako on to preskače iskusno. Možemo li da nađemo još nekog? Ajmo, skok, Skipi, bravo. Možemo li još nekog da pronađemo? Gde se krijete? Evo, smo sedmoru njih roknuli, ostalo još troje. Nema nikog za sad. Ajmo, Skipi majstore, Skipi legendo, oni pobesnili. Zec, malo ludo. Ha, vidi, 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 molim te, vidi, molim te, ovo gde se krije. Sad ćemo mi da mu doskočimo, skočimo. Aha, tu si ja. U, s ovim će biti zeznuto, se bijemo, morat ćemo da se nahilujemo odmah.
Ja ga ne vidim, jel da? Aha, eno ga tamo. Dobro, dobro, vidimo gde se pomera voda. A on je uteko nama. Aha, eno ga još jedan. Bolje možda njega da jurimo. I ja sad kad krene da me puca, da me napada. Oho, oho. Dobro, je roknuli smo ga. Okej, healovanje može. Onaj krokodil će biti težak za ubiti boga. Mi još se zona završava tamo na vodu. Biće nam baš zeznuto. Da li će... Uhuhu, šta mi radi krokodil? Begaju njega. On je 12. nivo isto ko ja. Neće biti veselo sa njim se igrati. Otiću skroz gore negde da se sakrijem. Ovako možda ovde. Da ga čekamo. E, tu ga čekamo da ima. Desi krokodilko. Hoćeš li da dođeš? Hoćeš li da dođeš, mister krokodil? Ili će da dođe neko drugi? Čekaj, čekaj. Ja, opet se zona smanjuje. Zona će ipak otići tamo u livadu. Tako da možda je bolje da ja odem na livadu. Evo nas. O, taman! O, ovo mi je trebalo. Ovo mi je trebalo, kao poručeno. Da negiram onaj damage od krokodilka. Ovo je drugi level, pa kako si ti preživio, prijatelju? Dobro, showdown! Sad će krokodilko da me gađa i da me poliva. O, jao! Ju! Polo mi me iz dva udarca! Jo, majko milo, krokodil bolesnik. Bolesnik, realno, krokodil stvarno kad bi zgrabio zeca, zec nema nikakve šanse, ali ubili smo nekog u vodi, tako da smo rešili misiju, sad ćemo to da pokupimo. Krokodil me razvalio, ljudi moji, uništio me, evo dobili smo 100 ovih značkica, smo otključali novi level. Još nam 4 fale, znači kad uradim sutrašnje misije, bit ću tu na 60 zlata i to je to. Nećemo otključati ovaj skin, ja ne znam kako i šta se dešava i zbog čega. Malo im je to glupavo, ali dobro, šta da se radi? Šta ja sad tu mogu? Dobili smo još 10 gemova besplatno, u 110, ali nas je krenulo, druže, evo malo i kartica, vidio, uf, 50, majko mila, kako nas ide. Vidio ovde 300, oj, oj, druže, oj, oj, prijatelju, kako ide, kako ide, kako prži, baš kida, baš lomi, odličan. E, šta imamo ovde, možda nekom ubrzamo, okej, ajde provamo sad, ko nam još ostao do izubera, ko nam nije na 1000. Imamo Skipija, imamo... Zguzija, joj, Zguzija ne zna da igra, imamo Donu, ajde jednom Donu da odigramo, mi da budemo taj ljuti zli krokodil. Imamo svet kutija otključena, tako da nećemo dobiti novu kutiju. Godinu dana zube, wow, kako je prošlo, brate, nemam pojma da se to tako izdešavalo sve, da je samo godinu dana prošlo, kao da igram zubu jedno dve godine. Koliko vi igrate zubu, kad ste krenuli da igrate, a možda se pomerio malo brže, a da, mora se drži dugme. Jao, Dona mi jako sporo ide, zar nemamo ovaj kafu na Doni? Imamo i skinove za Donu. Dona s viklerima. Dobro, ajmo da se pomerimo napred. Op. Slabo, slabo, sporo. Dona mora biti samo u vodi. Znači, kad igrate Donu... O, vidi ovaj. Ovo je prvi level. Ja vam molim te, kreni ovuda. Aj, please. Neće. Ali je spora Dona, majko mila. Dona, ajmo ovako. Op. Ne može da ga dovatimo uopšte. Aha, poje tamo drugome u jazbinu. Čekaj, čekaj, ovo će mi se napuniti nešto do oružija. Bum, bum, i ništa, samo da čekamo, evo ga, o. Jo, promašio sam ladno, stari. Evo ga, bomba, bum, dobro, pumparica, ništa, okej. Dobro je, kupljamo ovo, štitovanje, skupljamo ovo, može, i sad će da uletim u vodu, znači, Dona je samo za vodu, brate, znači, ovamo, ništa pametno ne može da uradi, međutim, kad upadne u vodu, to je druga priča, prijatelju, znači, ne može niko da nas vidi, aha, vidi ga, ovaj, vidi ga, aha, evo ga, ovaj ovde, čekaj, čekaj, op. Pucaj ga! Pucaj ga! Bravo, legendo Dona! Bravo, majstore, pokupit ćemo ovo, odličan. Zronili smo u vodu. Idemo da ga nađemo. Ček, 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 op! A, promašio sam ga, ali u vodi smo, okej, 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 u vodi smo. Tu smo. Čekaj, čekaj. Evo ga, op! Njam, njamnuli smo ga! Bravo! Upaljamo healovanje. Dobro, jel može nekako da izađemo iz vode? Ovo me traži, ali ne zna gde sam. Ovo ćemo udariti, jel da? Ovo ćemo, ne vredi, možda se sakrijemo bolje. E, ide vatra, tako da moramo negdje da se sakrijemo. Dona je nevidljiva, dobro. On me traži, puca me. I... Op! Op! Jesam ga ubio? Jesam, bravo ja, odličan! Evo ga i ovaj. Šta ti hoćeš? Ništa, hoćeš da umreš. Dobro, prijatelj, umro si, okej, ne brini se ništa. Moramo naći neku drugu vodu. Moramo neku drugu vodu da pronađemo. Ajmo, Dona legendo. Ajmo, aha, aha, aha. Aha, vidi ga, ovaj, vidi ga, ovaj, ono će se heal, on bi heal. On bi heal da uzme, prijatelju, pa to ti je greška velika. Vidao sad, bum! Šta?
Kako ga nisam pogodio? Evo je bomba, bravo, pumparica. Evo on je otišao tamo, međutim, bum, pogodak, zbogom. Može se nahilimo, ne možemo, nema veze, idemo dalje. E, ostala su još dvojica, dvoje ljudi je ostalo da ih sredim, da ih slistim, da ih smorim, da ih umorim. Ajmo Donama iz Torice, koliko lepo izgleda Dona, baš se lepo na više se zaletela, op, uleće, nemamo nikakvu vodu ovde, to će nas skupo koštati, da je Dona u vodi, 100% i pobedila, znači em ne mogu da je vide, em možda se zaleti na njih da ih ugrize, jesi to neko bije, jesam čuo nešto ili možda i žbuna da im izletim. Ovamo se mapa završava, tako da ostaćemo tu na kraju, sad verovatno se oni, aha oni se već tukli, biju se, ništa ovdje prvom da ih pronađem. Ovo me jako smara što moram da natežem ovo, znači, a to je Dona zagrizla nešto, jel to se ona čuje. Gde se krije ovaj čovek? A, tu se kriješ, prijatelju. Pa gotov si, šta ti kažem, nema te. Oho, vidi ga što je izleteo na mene, molim te, vidi ga, bum, evo bomba, evo ovako ovo, ništa, to smo promašili, nema veze. Ovo me svašta u nešto udara, malo mi Helta pravi, ja ga malo gricem, bacim u bombu, bacim u ovo, i to je to gotovo, pojao sam ga, slistio sam ga, mogao sam veći nivo od njega. Stavio sam flaster umjesto kafe. Malo se Dona healuje, ali realno kafa bi je mnogo ubrzala u startu, 42 trofeja. Smo od eventa nešto uradili, mi da nismo ništa, ništa mi nisu dali. Eto ljudi, prvi Zuba rođendan, čestitam vam Zuba rođendan, uđite po specijalni poklon, 100 gemova, časti Zuba za rođendan, mogli su nešto bolje da smisle, ali ajde, nema veze, 100 gemova je fino. Ja imam 15.000, tako da, da li da kupim ovaj skin ili ne, vi mi pišite u komentare. Zmaj Dona, da li da kupimo Zmaja Donu, evo ga, 1300 gemova ili ne, pa da je dignemo na 1000 zajedno ili tako nešto, pišite u komentar. Vidimo u sljedećem klipu, budite dobri, sljedećeg viđenja, ćao i kupite neki inači proizvod u Supreme Nexus Shopu, kao što je termošolja, ne može nek bolja. Vidimo se uskoro, budite dobri, ćao! Za prave gejmere u letnje dane, da vam piću ne popiju vrane, Supreme Nexus termošolja, ostaje hladna.